Katarina, hvala ti na najavi. Poštovani građani Pirota i okolnih mesta, nadam se i šire. Zašto kažem šire? Jer mi sa ove liste moramo da gledamo i šire i dalje. Zato u sve ovo poseban pozdrav svim građanima Republike Srbije. Rekao sam da gledamo i šire i dalje, ja baš dalje ne vidim mnogo, ali sa moje leve strane vidim naše najstarije. Njima dugujemo i zahvalnost i poštovanje. I zato vas molim da ih pozdravimo jednim aplauzom. Čuli smo da penzije treba da prate plate. To je ono čuveno 3P. 10 godina ranije ja sam to izrekao, a predsjednik Vučić potvrdio i konačno na delu u praksi realizovao. Poštovani moji penzioneri, penzije su redovne i sigurne i prate plate. Ali ima vas u ovoj sali koji nisu penzioneri. Pazite šta govorim, a nisu ni mladi. Imaju više od 65 godina i nikada neće biti penzioneri. Za njih se zalažemo da se uvede institut takozvane socijalne garantovane penzije ne manji od 100 evra. I sad kad sam ulazio u ovu salu, nekoliko gospođa me je pitalo, kažu, Krkobabiću, kad će to? A ja im kažem, uskoro. Ako me budu ponovo pitali, ne mogu da im kažem, vrlo uskoro. Reći ću im pošteno, kad se steknu politička volja u odluci Aleksandra Vučića i račun ministra financija Siniše Malog, da državna kasa to može da izdrži, tada ćemo to i dobiti. Ja vam to obećavam.